Posljedno ili dopušteno, ja sam naravno da kažem da mi uskoro stiže nov setup. Tačnije, te igrice, čim mi stigne, možda bude sutra, možda bude utorak, ne zna se. Moj stari setup, evo kao što vidite, ovaj beli, nešto preistorijsko, ja ću to da bacim naravno. Malo je tamnije, ali evo ga ljudi. Evo sad se čujemo i vidimo. Uhu! I tako da, ostavite like, share, subscribe ako vam se svidi neki od mojih klipova. Tako snimit ću video kada ga budem kupio, kako otvaramo i postavljamo novi setup. I ljudi, to bi bilo to, ovo je bio mnogo kratak video, ali šta ćemo. Nisam dugo snimao CSGO ili Counter, zato što sam čekao da mi stigne nov setup. I naravno, like, share, subscribe za moj YouTube kanal. Nenad Pešić. I to je to. Vidimo se do sljedećeg videa. Pozdrav!